Evo nas ponovo u Belgiji, u Antwerpenu na obilaznici. I naravno, ovako je u Antwerpenu svakodnevno. Posebno kad je špic. Sad je 18:06, svi se vraćaju s posla. Svi se guraju, svako bi kući. Ograničenje 50, a ide se 5 na sat. Gde se guraš ti mali Holanđanin? Belgischen. Ajde, pustim i tebe s kombijom. Štau, što bi rekli Nemci. Ili gužba. Isto dođe. Imamo još 6 km gužve dok ne izađemo sa obilaznice. Prijatelju, ti si žedan. Pa to bi bilo to što se tiče obilaznice u Antwerpenu. Pozdrav!